petak, do sinoć još 4, dakle ukupno 5, i to su informacije aktualne i ovoga jutra. Kakva je trenutna situacija što se tiče naše spremnosti da se nosimo sa ovim virusom, reći će nam primjer dr. Predrag Kon, epidemiolog. Dakle, šta od ovoga jutra novo možemo da kažemo gledaocima, a šta je ono na šta smo već spremni? Možemo da kažemo da smo spremno dočekali samim tim što smo otkrili virus, što je veliki značaj ima i što nemamo ni jedan teži slučaj za sada. S druge strane, ono što bi bilo bitno da poručim posebno svim zdravstvenim radnicima, da svi treba da se upoznaju sa algoritmima, sa procedurima. Ko nije do sada, dosta je više vremena, nema. To je jedna stvar. Drugo, od čitavog društva, od solidarnosti čitavog društva, zavisiće kako ćemo proći. Imamo priliku da vidimo šta se desilo u Italiji. To ne sme da nam se dogodi. To je suština. Možemo to, imamo kapaciteta, posebno preventivnih i epidemioloških kapaciteta za to, da reagujemo pravovremeno sa pravovremenim merama i one će doći na dnevni red. Nove mere vlade, da li bi trebalo da značajno pomognu mere da se zabrani ulazak strancima, privremeno zabrani ulazak strancima iz područjima koji su najkritičniji u ovom trenutku? Svakako da je to vrlo značajno, posebno vezano za strance, ali treba da shvatimo da imamo i naše ljude koji se vraćaju. Očekujemo ih u vreme Uskrsa. Dotle ima dosta još vremena da se jako dobro organizujemo u smislu nadzora, u smislu praćenja situacije i da pokušamo da što više prolongiramo eventualno pojavu neke epidemije. Ako se i dogodi, da ona dođe već na proleće sa mnogo blažim potencijalom nego što bi imala da je došla tokom zime. Kada se proglašava epidemija i šta bi ona značila zdravstvenim radnicima? Koliko bi olakšala posao, a šta bi značila građanima? Samo proglašenje epidemije ne znači ništa, osim što eventualno se alociraju neka dodatna sredstva i proglašavaju neke posebne dodatne mere. To nije nemoguće, ali utvrđuje se sada, trebalo bi uskoro da se utvrde kriterijumi kada bi se na pojedinim okruzima ili gradovima prijavljivala epidemija. Ja lično imam svoje mišljenje o tome i vremenom ćemo to, dar u toku dana ili u toku narednih sati, stvarno ne znam, odlučiti po tom pitanju. Ta mera podrazumeva uvođenje određenih mera socijalnog distanciranja i svaki put je to drugačije, svaki put to treba da bude adekvatno situaciji. I gde da se javljaju građani? Imamo onaj broj telefona koji se nalazi na sajtu covid19.rs. Da li je dovoljen taj jedan broj telefona i da li je infektivna klinika prava adresa? Ne, infektivna klinika nije prava adresa. Prava adresa su mobilni epidemiolozi. Brojevi telefona epidemiologa u toku radnog vremena imate na svim sajtovima i opšte su dostupni. Imaju svi koji imaju upozorenja na graničnim prelazima. Dakle, već su opšte prisutni. Drugo, koga god da nazovu u gradskom zavodu, to za moj zavod mogu tvrdim, uputit će ga na pravo mesto. Da li nam ove najavljene visoke temperature idu na ruku? Povišenje temperature jeste dobro u smislu otvaranja prozora, smanjenje, razređenje vazduha u prostorijama, ne razređenje, nego razmenu vazduha. Dakle, to i tekako ima značaja prirodno, a vidjet ćemo da li će i koliko će uticati na tok ove bolesti.